Pa evo, stvarno ja nisam često gostovao ljudima na pesmama, zato što nekako sam svoje pevanje uvijek shvatao kao autorsko i uglavnom sam pevao samo svoje pesme, po neki put nekim prijateljima i Mile me je zvao, čuli smo se letos, mi se nismo pretjerano dobro poznavali do letos, dok oni eto nisu malo nas podržali, bili oko ove frke koju znate da je bila i poslao mi je pesmu posle par dana, jer on u stvari snima svoj solo album i meni se ta pesma učinila jako onako primerenom, dobronamernom, pozitivnom. Osjetio sam da tu ima neke pozitivne stvarno energije koja je po meni potrebna svima ovde i sa zadovoljstvom sam učestvovao koliko sam mogao. Mislim, u pesma je potpuno Miletova, znači njegova je i muzika i tekst i ja to stvarno ne znam da li sam možda 2 puta u životu radio da nečiji drugi tekst i muziku pevam, ali ovo mi se čini da valjda iz te naše dobre namere je ispalo dosta dobro. Evo, čućete.